Ja sam pošao kod neke starice Živke. Jer poznaješ tu staricu? Znam, ona mi je komšika prva. I kako živi ta starica? Mi smo pošli da je posetimo. Nikako, pomognite ako možete, ako ne možete, to je drugo. Pa mi smo došli za to da i pomognemo, da vidimo tu baku. Kažu da je zaboravljena. Zaboravljena, i Bog je zaboravljena. Hvala isto vama što ste došli. A hvala je ovome čoveku što kažu se zamučio. Drugo, šta ću ja? Vidite da sam sama, vidite da sam obogaljila. Na nogu da gazim ne mogu. Drvo donesem ne mogu. Eno, gdje su mi drva namo, vode da donesem ne mogu. Džabe, celo leto su mi tu donosili vodu. A vi komšije gore, ve žene, sa bogami. Uvati ova Ramazan, one gledaju njih problem, gledaju moj. Mi smo došli da vas posetimo, da vidimo koliko možemo da vam pomognemo. Koliko možete, toliko mi pomognete. Ja ne tražim preod više viška. Jel ima naroda još, što rekmo, kaj i ja što sam. To je džaba. Koristite li lekove? Koristimo. Koristim, ja ne mogu bez lekova ni sekunde. Nema ko da me vodi k lekaru. Nema ni kola, nema ni komšiluka, nema ko. Dođe pa neko za sevaptem odvede. Ko vam je najbliži komšija ovdje? Najbliži je ovaj gore Alin sin. Sad smo sreli Alinu ženu, pitali smo za vas. Da, da. Ona, obilazi li vas ona? Ona obilazi, da mi nije nje, ja bi skapala, ja bi se raspala, nema ko da što rekne da mu pere. Mene se uzimaju vešta, mi peru gore. Nema ko da me pere. Ajde, gdje ću da imam nogu, ja, ali ću da držim štak, ali ću da držim vešta da se pere. A šta vam je bilo s nogom? Slomila sam. Slomio sam na tri dela nogu. A ko vam sprema hranu? Ko mi sprema hranu? Sprema mi, boga mi, ova žena gore mijesi. Pa priku sama, kupujem, pratim, ko imam, ko nemam, glođim sukom, a to. Jer maza mene grije vodu na šporetu, naloži mi šporet, donese mi drva, naloži mi šporetu, turi vodu su grije, iznese napolje, nemam ni korita, niđe, ništa, iznese napolje, a u korita ne mogu da sednem, iznese napolje žena, ona i ona nesposobna, sednem na stolicu, te mo kupa. I opere mi kosu i sve. Ja da imam jednu sestru, studen kamen, da mi je, mene bi bilo do neba. Bar bi me videlo da mu kupa, da mu pere, da me... Nema ko, gotovo je to. Braće nemam. Mene su braća ko me pomogne, ko vam šije, Muslija, Smajo, Merso. Ti su mi braća. A, druge braće nemam. Da moru, što kažu, i kašikom me ranili, ali ne moru, daleko su ljudi. Imaju svoje probleme, svoga posla. Ne moraju ni mene da gledaju, nisu ni mene dužni. E sad me gleda ova sad onamo što je došao komšija i lebom i slebom i u bolnicu me vodio i dole poznaje s lekarima. Bog na nebu, sead na zemlju za po bolnici što me dole pomaga. Sine, tebe hvala koji ste došli, ko je vas uputio i da ste vi od sami sebe došli, to je svaka čast vama. Ja majku, oca ne pamtim, braće nemam, sestre nemam. Pomagali smo vi komšije ovdje što radili u zemlju, to skosili to. Ako morate nešto da me vidite, da me pomognete, ja nemam ni svoju kuću kako treba, nemam niđe ništa.
Hvala, Hido, što si došao da obiđeš ovu komšiku ovde. Ja ovaj manja ovde radim, pomalo je obiđem, nemam vremena, veruj. A hvala ti što si došao, nema veze što je ona srpske veroispovesti, da li je muslimanske, da je srpske. Hvala ti što si došao da je obiđeš. Se si donio ove malo namirnice, malo parama si novčano dola za lijekove. Hvala ti puno, da se pomažemo moramo. Da li bio Srbin, da li bio musliman, to da se pomaže mora. Te tako ovde oko nje, niko oko nema se, mi što ovde radimo i pomažemo.